Prva zgrada u Pirotu na kojoj se uređuje fasada na osnovu javnog poziva grada je stambena zajednica u ulici Vojvode Stepe broj 2 i broj 4. Vrednost radova na uređenju fasade ove zgrade je oko 1.400.000 dinara. Radove zajednički finansiraju lokalna samouprava i stanari. 80% finansira grad, a 20% stanari. Mi smo u Fondu za energetsku efikasnost planirali u 2018. godine negde oko 15 miliona dinara. Naše učešće, učešće lokalne samouprave u ovoj fasadi, odnosno obnove ove fasade, će biti negde više od 1 milion dinara. Još značajnije ih radovi očekujemo u ulici Kneza Miloša 2 i 2A. Evo, upravo sam sada razgovarao sa izvođačem radova koji je dobio posao na tenderu. Verovatno će se ti radovi odložiti zbog ulaska u kraj godine za sledeću godinu, ali za nas je bitno da zaključimo ugovor. Tu smo izdvojili negde oko 11,5 miliona dinara. A naravno ostatak radova, negde ukupno 13,5 koliko se sećam su ugovoreni radovi i bit će ugovoreni, je takođe učešće stanara. Na ovaj način radimo dve veoma bitne stvari. Najpre, ono što je dobro za ljude koji žive u tim zgradama, poboljšavamo energetsku efikasnost, s obzirom da se stavlja termoizolacioni materijal na fasadu zgrade, produžavamo vek zgrade. Za nas je takođe veoma bitno što ćemo trošiti manje energije za zagrevanje i za hlađenje, a druga to takođe je važna stvar za sve građane Pirota je što ćemo dobiti lepši grad. Upravnik ove zgrade, Zoran Mijalković, ističe značaj ovih radova. Javili smo se na vreme, obezbedili projektnu dokumentaciju, odnosno premer i predračun radova potencijalnih koji će biti na zgradi i na taj način smo ubrzali proceduru da još ove godine uđemo u proces izvođenja radova i sva sreća vreme nam dozvoljava da to i uradimo ove godine i jako nam je drago što eto sa opštinom možemo da napravimo zajednički projekat koji će poboljšati energetsku efikasnost zgrade i samim tim i uslove življenja u samom centru grada dići na viši nivo. U tu zgradu je uloženo sa unutrašnje strane, sa severozapadne strane, to smo sami smogli snage da izradimo istu ovakvu fasadu sa energetskom podlogom stiropora i na taj način se ovim delom završava, kompletna zgrada će biti mnogo prijatnija, efikasnija nego što je bila ranije. U Fondu za energetsku efikasnost preostalo je još 1,5 milion dinara koji će biti iskorišćeni za drugi deo javnog poziva, odnosno za izradu projektnih dokumentacija za uređenje fasada zgrada.